1. april je dan omladinskih radnih akcija. Omladinske radne akcije su jedna od najboljih tekovina bivše Jugoslavije i preteča današnjeg volontiranja i društveno korisnog rada. Bile su višestruko plodotvorne. Izgrađivala se ratom razrušena zemlja, omladina iz svih krajeva zemlje aktivno učestvovala u tome, ujedno se družila i tako jačala ideju bratstva i jedinstva i gradila novo društveno uređenje. Na prvim posleratnim radnim akcijama mnogi su se opismenili, obrazovali ili obučili za razna zanimanja i naravno stekli ljubavi i prijateljstva za ceo život. Tamo se udarnički radilo sa velikim entuzijazmom, spajala se omladina iz sela i grada, intelektualna i radnička, svih nacionalnosti i vera. Deo njihovog zajedničkog života tokom tih par meseci pored rada činila je i zabava, sport, druženje i takmičenje u svim oblastima. Za izuzetno zalaganje na kraju svake akcije zaslužni brigadiri dobijali su udarničke značke, što je bila velika počast i priznanje. Brigadirske bluze, takozvane brigadirke, su bile u modi, nosile su se i po završetku akcije sa ponosom i sa obaveznim vezenim amblemima brigade na desnom rukavu i bedževima. U Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji obeležavao se i Dan omladinskih radnih akcija. Bio je to, kao što rekao smo, 1. april, ustanovljen u znak sećanja na početak prve velike savezne radne akcije izgradnje pruge Brčko-Banovići. Dobra tradicija akcijaštva potrajala je sve do 1990. godine i do danas nije obnovljena. A sve je počelo još u vreme Drugog svetskog rata, kada su omladinci pomagali borcima, dobavljajući im hranu i odeću, brinuli o ranjenicima, izvodili poljoprivredne radove i obnavljali infrastrukturu koliko su mogli. Tokom vremena ove akcije su bile sve masovnije i organizovanije. Po završetku rata Tito je pozvao omladinu da uzme učešće u obnovi razrušene zemlje, što je masovno prihvaćeno. Krenulo se sa ogromnim entuzijazmom, sa malo ili nimalo mehanizacije i opreme, u oskudnim uslovima smeštaja i ishrane, ali sa optimističkim pogledom u budućnost po sloganom "Nema odmora dok traje obnova". Između 1946. i 1952. godine organizovane su velike savezne radne akcije pruge Brčko-Banovići, Šamac-Sarajevo i Doboj-Banja Luka, zatim autoput Bratstvo-Jedinstvo od Zagreba do Beograda, početak gradnje Novog Beograda, hidrocentrale Jablanica, Zvornik, Vlasina i Mavrovo, fabrike Lola Ribar, Magnohrom, Krušik, Raška, Železare u Zenici i Nikšiću. Od 1952. godine radne akcije dobile su lokalni karakter. Građeni su putevi, mostovi, škole, domovi kulture, uređivalo se priobalje i sl. Tokom narednog perioda omladina se okupljala na velikim radnim akcijama tokom kojih je izgrađena Jadranska magistrala, pruga Beograd-Bar, hidrocentrala Đerdap, Savski nasip u Zagrebu, obnovili su se zemljotresom razrušeni Skoplje i Banja Luka, a javne ličnosti su često posećivale radne akcije i uzimale učešće u radovima, pa je tako ostalo zabeleženo i svojsko zalaganje celokupne postave bijelog dugmeta na omladinskoj radnoj akciji Kozara 76. Svega toga danas više nema. Danas postoje sećanja onih koji se još uvijek trude da sačuvaju taj duh, vrednost i entuzijazam kroz neke nove vidove akcijaštva, daleko manjeg obima, ali svakako korisnog za društvo i pojedince koji u njemu učestvuju. Klub Brigadira u Nišu to čini punih 40 godina. Gospodine Stepanoviću, ne posustajete u obeležavanju Dana omladinskih radnih akcija. Izgleda da je to bilo nešto jako dobro kad se ne zaboravlja. Kako da posustanemo? Ove godine Klub Brigadira slavi 40 godina postojanja. Omladinska radna akcija Niš slavi 50 godina postojanja. To je veliki jubilej. Naravno, i mi smo dužni da to održavamo, da pokažemo mladima šta smo nekad radili, da ostavimo generacijama iza nas nešto što je vrlo vredno, što je nešto što je najvrednije
ovom našem narodu, ovoj našoj zemlji, to je akcijaštvo. Ipak klub brigadira, rekla bih, ne može da zameni omladinske radne akcije, imajući u vidu da su nekada omladinske radne akcije bile podržane od države, od sistema. Klub brigadira malo gurnut u zapećak. Pa naravno da ne može. Na takvo je vreme sad, mi se ne žalimo na to i nastojimo na svaki način da nekako oživimo. Prošle godine smo imali jednu akciju u Makedoniji koju organizirali, smo bili učesnici sa 20 ljudi, to je danas za ovo današnje vreme veliki broj akcijaša i pokazali smo se tamo u pravom svetu. Kažete 20 ljudi, a koliko ih je bilo na akciji nekada? Bilo je. Brigada je svaka brojala najmanje 50. A koliko brigada? U proseku je bilo na svakim akcijama po 10 brigada. Znači, to je veliki broj, a sad kad uzmemo koliko je akcijaša u Nišu onda bilo, to je veliki broj bio. Svojevremeno, kad je akcijaštvo bilo na vrhuncu, mi smo imali u ponekim brigadama po 1000 pripremi. Znači, 1000 akcijaša je konkurisalo za 55 mesta. Gospodine Stepanoviću, onda su svi hteli da idu na omladinske radne akcije, svi mladi ljudi, nije bilo tu hoću neću, nego da li ću moći? Da, prvenstveno je bilo pitanje da li ću moći, a najveće interesovanje je bilo među srednjoškolcima i osnovcima. Najžalije mi je bilo za osnovce, jer to su dečica bila apsolutno predodređena za to, u tom delu, u tim godinama se najviše vaspitavalo, najbolje se vaspitavalo i nažalost nismo imali mesta toliko da bi ih poveli. Mi obično smo vodili od 5 do 7 osnovaca. Sa koliko godina ste vi prvi put otišli na omladinsku radnu akciju? Ja sam 1961. prvi put bio sa mojim ocem, nisam mnogo bio, bio sam nedelju dana. Tad sam imao 8 godina. Ste imali? 8 godina. I pustili vas roditelji sa 8 godina? Ja, 8 sam bio. Oto sam imao jedan. I šta ste radili kao dečkić od 8 godina? Pa šta sam mogao da radim? Da donesem nekome vodu, nešto tako. Kao i sva deca na tim akcijama. A onda ste se... Nisam mogao duže da izdržim od nedelju dana. Ipak je to bilo nostalgija za majko. Ipak sam mali bio. Onda ste rasli i rasli i odlazili narednih godina. I kako je to izgledalo? Očigledno da se vama to dopadalo i očigledno da su mladi ljudi voleli da tamo idu. Pa da, kako ne bi voleli. Tamo ste imali, svi mladi ljudi su imali slobodu. Slobodu izražavanja, slobodu druženja, veliko drugarstvo, veliko zajedništvo. Živi se od jutra do mraka, uvijek je bilo interesantno i kako ne bi bilo. Kako to lepo zvuči kad ste rekli svi mladi ljudi su imali slobodu. Šta je sve ta sloboda značila? Znači li je mnogo. Ti možeš sam sebe da iskoriguješ, da se formiraš, da uzmeš, da daš nešto o sebe, a da ne pitaš nikog. To je vrlo velika stvar u tim godinama. I to je bio najbolji način vaspitavanja ovdje. Najbolji, i tvrdim i dan danas da je to najbolji način. Ustajanje rano. Redovno se hrani. Imao si radne aktivnosti. Imao si društvene aktivnosti. Imao si zabavu. Imao si sve. Imao si drugove, drugarice, koliko hoćeš. Sloboda je na neki način značila i da si disciplinovan, da poštuješ neki red, da se ponašaš onako kako valja. Naravno, pa u ostalom čovek je društveno biće. Da bi bio društveno biće, on mora da se nauči nekom redu. I svaki takav čovek koji voli da se druže, voli i red. Znači, mora da se zna kako treba da se ponaša, prema kome, kako treba da se ophodiš. I normalno, tu je bio red i disciplina i sve se to određivalo kako treba. Vi ste
ste vi sve radili, gospodine Stefanoviću, na kojim radnim akcijama? Mnogo se tada radilo, gradilo, autoputevi, privredni objekti, mnogo toga značajnog za tadašnju Jugoslaviju. Bio sam i na autoputu i u Makedoniji, ovde kod nas, bio sam i na uređivanju obala reka, bio sam i po gradovima gde se radila infrastruktura, praktično sve smo radili. Mladi ljudi vole zabavu, vole da se provedu, vole makar ovi današnji malo i da lenčare. Jeste zabušavali pomalo, jeste bežali od posla, je li vam bilo teško sve to, jer to je ipak težak fizički naporan rad? Pa ne, nije bilo teško. Nije bilo teško zato što se ipak vodila računa za koju strukturu čoveka, kakav će posao da se udeli. Znači da o tome vodio zamenik komandanta. Prema sposobnostima? Naravno, prema sposobnostima. Tako da je svako obavljao ono što može. I onda nije bilo teško. Bilo je neki koji su preterivali u radu, pa su morali da ih sputavamo. Pa kako to? Pa kako? Kako preterivali? Bilo je to. Jednostavno, takvi su ljudi, hoće da se dokažu mnogo i onda se desi da kolabiraju. Pa smo ih onda praktično... To im se danas ne bi desilo. Ne, dan danas su ti koji su takvi bili izuzetni. Stručnjaci, recimo, imamo jednog iz Beograda, sada je, neću da pominjem ime, sada je doktor u Tiršovoj Gori na dečjoj klinici, to je bio izuzetan. On je živi u Beogradu, a dolazi je sa nama da ide na adnaciju. Samo znači, gospodine Stepanoviću, da je takav rad i takav način života na neki način kalio čoveka, da postane, kako da kažemo, kvalitetan čovek. Ne samo kalio, nego mu je dao školu da bi postao kvalitetan čovek. Naučio je da vrednuje, naučio je da poštuje ljude, naučio je sebe da poštuje, to je pre svega. I normalno da je postao taj kvalitetan čovjek. I to su mahom, ja ne poznajem ni jednog akcijaša koji nije danas dobar domaćin, uspešan u svom poslu, dobar otac, dobra majka. To je stvarno vrlo retko da je neko ostao u nekom zapećku. A bilo je i toga da se na omladinskim radnim akcijama nauče i neki zanati, što bi rekli današnji omladinci, neke veštine koje su korisne za život. Da. Da, bilo je mnogih zanata. U to vreme bilo je obučavanje u autoškoli, pa je za zavarivanje, recimo za fotografa, pa je bilo kurseva za razne zanimanja, što je mnogima pomoglo. Mnogima je pomoglo, a danas bi tek pomoglo, s obzirom da naša zemlja grca za tom radnom snagom koji poznaju zanate. Nemamo zanate. Onda opet kad čovek vidi iza sebe da je napravio nešto, da je učestvovao u izgradnji nečega, mora da je to veliko zadovoljstvo. Pa naravno. Naravno da je zadovoljstvo, gde god pođeš ti, prođemo auto. Bio sam ovde, radio sam ovde. Evo ovde smo radili, pa odeš, recimo otiš sam na Vlasinu, tamo je bio velika prostranstva goleti, to smo pošumili, sad su to ogromne šume, to je mnogo lepo, mnogo je lepo za vidjeti. Mnogo veliko zadovoljstvo je da pogledaš i da vidiš tako nešto. Pričate li to svojim brigadirima danas? Naravno, svima. Možda nekad i postajem dosadan, ali pričat ću. Evo imamo tu 30-ak omladinaca koji su tu u klubu. Nisu baš mnogo aktivni, ali opet su tu. Jave se kad god zatreba. Sad će biti baš na 1. april, bit će prisutni, vidjet ćete. Nas dvoje se zaradismo na akciji, a zaboravismo da je tamo bilo i zabave, i lepog života, i druženja, pa ponekad i sklapanja brakova. Da, da, pa to prvenstveno, to je najbolji deo bio za te učesnike akcije. Naravno, tu su gostovali poznati pevači, poznate grupe. Uvek je bilo zabavno, znači nema dana koji nije bio ispunjen takvim programima, a bilo je brakova.
bili brakovi, imamo i mi tu u Nišu nekoliko brakova koji su izrodili na radnoj akciji. I to je vrlo lepo. Šta vi ovako najradije, čega se najradije sećate i šta vam je onako najlepše ostalo u glavi kao uspomen? Najlepše mi je ostalo u glavi to što sam stekao mnogo prijatelja. Bilo gde da krenem, u bilo kom mestu imam prijatelje, i to ne prijatelje, nego prave drugare koji bi za tebe sve uradili. I u drugim državama koje su bile naše, a? To da. Pa to da se... Srećite li njih danas? Naravno. Naravno, mi danas imamo mnogo klubova i akcijaških udruženja sa kojima sarađujemo i redovno se srećemo. Jedna od tih je, recimo, udruženje akcijaša iz Skoplja. Sa njima smo i bratimljeni. Prošle godine smo bili na radnoj akciji dole u Skoplju, koju su oni organizovali vrlo uspešno i vrlo lepo, gde je bilo prisutno preko 150 akcijaša i mogu da vam kažem da je okej. Kažete da učite današnje brigadire po tim receptima akcijaškim. Šta ih učite, ove brigadire današnje, ovu mladu decu koja žive drugačijim životom? Pa pre svega ih učimo onda kako treba da daju nekome nešto, da mu pomognu, da mu makar i savetom. Kad krene nešto da radi, da priđe, da mu pomogne oko toga. To je u stvari pravo akcijaštvo. To akcijaštvo uči, znači pomoći jedan drugom, biti prisutan, biti drug, biti prijatelj. To je najveća vrlina akcijaštva i učesnik akcije. Možda akcijaši ili brigadiri ili kako god se zvali, danas ne bi mogli da rade sve ono što su nekadašnji radili, ne bi mogli da grade koridor 10 ili nešto slično, ali šta bi mogli recimo? Pa mogli bi da sade mnoge biljke, cveće, mogu da urede prostor oko sebe. Evo, imamo toliko četvrti gde nije uređeno oko zgrada samih. Mi se razmišljamo o tome kako i na koji način to urediti. Mnogo prostora ima gde bi mogli da se angažuju. A pošumljavanje, da ne pričamo, u zadnje vreme je toliko šuma posečeno, a to nam najviše treba. Tu možemo mnogo mogu mladi to da učine. Samo treba da se nekako, na neki način da se to izorganizuje. Mi ovde imamo već... Naša omladinska radna akcija u Nišu je pripremila teren na Kameničkom visu i na području Knesela gore, nekoliko desetina hektara, pripremljen teren za zasađivanje. Samo treba naći sredstva za to i okupiti ove mlade ljude. I oni bi vrlo rado to učinili, to sam siguran. I bili biste, rekla bih, od velike pomoći gradu, jer vas grad vidi? Da postojite? Pa, možda nas i ne vidi toliko više zahvaljujući nama. Mi smo nekako naučili takvi da budemo po strani malo. Mi ne bavimo se sami sobom, a i to gledamo sami na svojim mišićima da iznesemo. I sve što radimo, radimo sa svojim sredstvima, sami se organizujemo i možda je tako... I najlepše da polako, kad malo više ojačamo, pa onda ćemo tražiti pomoć kad nam zatreba, naravno. I sada tražimo pomoć od naših prijatelja koji imaju uspešne firme. Pomognu nam, uvek su nam izašli u susret i hvala. Dečica dolaze? Da. Da, dolaze i imamo tu saradnju i sa jednim udruženjem, vrlo lepim udruženjem, to je Porodična filharmonija, to su mladi roditelji sa dvoje i više dece. I oni će sada doći na obeležavanje 1. aprila i tu smo, što smo zasadili neke sadnice, to su baš ta dečica zasadili. Sutra će pričati, evo, o svojim sadima. Gospodine Markoviću, stari ili mladak cijaš, kako da vas nazovem? U to vreme mladak cijaš, sada veteran. Da. To je bilo prva akcija daleke 78. godine, autoput Katlanovo-Makedonija.
sledeće 79. takođe autoput Paraćin i 80. Vlasina pošumljavanje. Tri savjesne radne akcije za redno 3 godine i onda je posle počela škola, druge obaveze i tako. Kako su tada vas, mlade ljude, animirali ili naprosto ste se vi prijavljivali hoću da idem na radnu akciju? Kako ste odlazili? Jel vas neko tražio ili ste se sami prijavljivali? To je bila velika čast. Znači, niko nije morao da nas traži, mi smo sami insistirali, to su bile suze da nas prime u brigadu. Ja sam tad bio 15 godina, moja sestra mlađa je bila 13,5 godina, jedva, ali jedva su nas primili. Znači, nisu mogli svi da odu kad požele? Ne, naravno da ne. Tako mladine, ovi stari koji su mogli da povuču kako treba, su išli. To je jednostavno bila čast. U ovo vreme kada su neke vrednosti poremećene, današnji mladi to malo drugačije gledaju. Ja sam imao priliku sa ovom mlađom generacijom da pričam kao u fazonu, pa kako je to bilo? I onda ja počnem od recimo toga da je od ustajanja preko fiskulture, doručka, odlaska na trasu, povratka, ručka, onda popodnevnog odmora, pa onda raznorazni kursevi i uveče naravno nije bilo večeri bez nekog gostovanja, da li neko folklornog društva, da li pevača, da li bilo čega. I to je trajalo otprilike, ne otprilike nego mesec dana. I zadnje pitanje koje sam dobio od ovih mladih sadašnjih, a koliko su vam plaćali? Pa reko, ništa nisu plaćali. Pa to je bilo, ma kakvi kao fazon. To se danas drugačije gleda. Mada, trudimo se da te mlade uvedemo u naš klub, u naše udruženje, da im prenesemo te tadašnje vrednosti i da probaju da tu atmosferu od tada nekako dožive sada u ovo vremena. Imam utisak da svi vi koji ste učestvovali na radnim akcijama, bili na takvim mestima, pa na kraju krajeva i izviđači i sve te organizacije, nekako sa nostalgijom gledaju na to vreme, dok mlađe generacije prilično podozriva. Evo, vi ste sad spomenuli koliko su vam platili. Danas postoji volonterizam, ali volonteri se plaćaju, oni ne rade besplatno i to je ta razlika između akcijaša i volontera. Kako bismo, odnosno kako biste vi, brigadiri današnji, mogli da animirate te mlade ljude, da im objasnite, da im približite te prave vrednosti? Pa prvo pričamo, a posle delimo. Znači, bi na delu. Svi ti akcijaši su uglavnom humanitarci, ljudi velikog srca, odazivaju se na pozive bilo koga, onih kojima je potrebna bilo kakva pomoć. Većina brigadira su dobrovoljni davaoci krvi, recimo imamo naše drugare koji imaju preko 100 davanja. Konkretno, eto, u ponedeljak će biti akcija dobrovoljnog davanja krvi ovde, kod nas u udruženju, eto, želim ovom prilikom da pozovem sve koji su u toj priči da dođu i da daju krv. Ja lično sam, u ponedeljak će biti 59. put kako dajem. Onda te lokalne radne akcije koje organizujemo u saradnji sa lokalnim školama ovde, i na taj način eto njima da približimo ono što smo mi nekada radili. I opet vas niko ne plaća. I opet niko. Naučili smo. Svako vreme ostaje sećanju vršnjaka svojih, kao vreme ludosti, strahova ili radosti, ali ono što mu daje sjaj, to je neko drugo vreme. Nekima je ovo bio čaroban svet u kojem su uživali radeći, družeći se i negujući neke drugačije vrednosti od današnjih. Bilo je to doba komunizma, prokomentarisat će
Nekima je ovo bio čaroban svet u kojem su uživali radeći, družeći se i negujući neke drugačije vrednosti od današnjih. Bilo je to doba komunizma, prokomentarisat će mnogi s prezirom slušajući i gledajući ovakve slike. Da, bilo je to doba komunizma po društvenom uređenju, po onom drugom, moralnom i ljudskom. Bilo je to zaista doba u kojem se teško odrastalo u lošeg čoveka. Okruženje, ljudi, vrednosti, sve išlo na ruku mladom čoveku da ne skrene ni levo ni desno, već da ide pravo i tamo gde treba. Bilo je to doba Tita, reći će drugi. Da, bilo je, ali ove mlade ljude Tito nije zanimao previše, kao što danas politika interesuje mlade. Zanimalo ih je nešto sasvim drugo i ka tom drugom su oni išli, radeći, učeći, zabavljajući se i radujući se životu. Uostalom, ako su uz rad daleko siromašniji život od današnjeg mogli da spevaju pesmu Moj svet čaroban i lep, znači da je tu postojalo nešto nama strano i danas nedostajuće, rekla bih.